Dame i gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Jedno pitanje i dalje me muči kroz celu epizodu, još od onog priloga o ratnoj mornarici. Pitanje je vrlo kratko. Zašto? Ali ipak mislim da sam došao do odgovora. Kako beše ide ona? Sve bi se ke ljubile mornare. Pa nije ni zeleni veverica. Mada je sad više nekako plavi. Živeli! Kad bi sad...